Dragi moji lavovi, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vreme je za vaš tarotskop za sljedeću nedelju, pa da zajedno pogledamo lavovi. Kakve to poruke i energije, nadamo se, odlične, imamo za vas za sljedeću nedelju. I kao što znate već, lavovi, ovo su kolektivna generalna čitanja. Nažalost, neće da bude ovo čitanje za svakoga lava ili lavicu koja bude gledala ovaj video. Ako ovo ne bude vaša priča ili barem neka poruka u ovom čitanju za vas, onda molim vas, pogledajte video za vaš podznak, mjesec i za Veneru, možda tamo nešto bude za vas. I ako neko slučajno špijunira, kako ja uvek kažem za partnera lava, da znate, mogu uloge biti zamenjene, ali ne mora da bude. Vi ćete tačno već da znate i osjetite, znači da prepoznate ko je ko i ko je šta uradio u vašem slučaju. Uvek mogu biti uloge zamenjene u ovim čitanjima, da mi to znate. Kako ste? Jeste mi dobro? Kako retrogradni Merkur uskoro znači se seli nazad kod vas 14. ovoga augusta, ali bit će mnogo bolje energije i lakše. Samo nek više izađe iz ove device. Tako da bit će svima lakše. Da znate, svi koji slavite rođendane ovih dana, ja vam želim srećan rođendan, sve ono što najviše želite neka vam se ispuni. Da mi budete ispunjeni, znači srećni na svim područjima, to vam želim od srca. Da vidimo šta se to dešava i šta će tek da se dešava kod vas. A, pa to ste mi vi, duša moja, ili imate posla sa nekim drugim vatrenim znakom, ovan lav strelac, nešto ste rešili, nema šanse da ne postignete, dostignete taj cilj. Znači, kao da ste dali sebi obećanje, ovo će da mi se ostvari, znači, uspeću, nego šta ćete, samo napred, okej? Ili je neko bacio oko na vas, ili neko ima neke planove sa vama, pa će to da vam saopšti uskoro, isto tako da znate. Pogotovo ako imate posla sa drugim vatrenim znakom, ko što sam rekla, drugi lav, uvan ili strelac da je u pitanju. Isto tako, znači, vi koji ste novi, da znate, ovo čitanje može da bude vezano za ljubav, naravno, ali isto može da bude vezano za posao, karijeru ili bilo koji drugi odnos ili situaciju. I uvek mogu biti uloge zamenjene, da mi to znate. Šemo još ovde? Wow, kraljica Noćića, jarac, devica, bik, neki mnogo bitan cilj će da vam se ispuni, ostvari, da znate. Vrlo moguće nešto vezano i za posao, da znate, ili o čemu god da se radilo, nešto bitno vama. Konačno ćete imati razloga za, osim rođendana, znači za slavlje. Ovo je jako dobro. Znači, kraljica Novčića je zadnja kraljica u deku. Kraljica Novčića je uspela, ostvarila mnogo bitan cilj. Kraljica Novčića ili kralj, znači, uopšte nema veze da li je ovo muškarac ili žensko, ovo je samo energija. Jeste neko ko zna svoju vrednost, ko neće da popusti ako ponuda nije dovoljno dobra za njega ili za nju. I to će i da dobije. Jeste to vi ovde, znači, nešto sebi obećali, ostvarit ću taj, znači, ispunit će mi se ta želja i bome će da vam se ispuni ta želja. Bićete toliko ponosni na sebe što niste odustali. Ovo mi se mnogo... Evo, pobjeda je vaša, duša moja, ma bravo. Pobjeda je vaša, znači, definitivno, da, uspjećete ovde. Za neka od vas, da li ste vi javna ličnost ili imate posla sa nekom osobom koja jeste javna ličnost, isto tako. Znači, ovo je poštovanje, ovo je priznanje, ovo je ugled, ovo je pobjeda, trijumf. Mnogo ste se wow, kako pozitivna energija. Znači, 10 pehara imamo ovde. Mnogo ste se borili za ovo. I konačno, znači, evo, pobjeda. Aha, strah, nema više straha. 10 pehara, srećan kraj ovde. Ovo će da bude slatka pobjeda, zaslužena pobjeda, pošto ovo nije baš bilo onako sve. Zato ono, nešto odlučiš i ovako ti se ovo ostvari. A ne, bilo je ovde svega. Zato će da bude slatka pobjeda. 5 pehara imamo ovde, neko će da se malo pokaje, a malo više. Neko će da zažali svoju odluku. Imamo ovde, znači, definitivno, ovo je neka osoba, evo, retrogradni Merkur, neka osoba iz prošlosti, čak možda bivši muž, bivša žena, bivši partner ovde, bivše prijateljstvo, bivši poslodavac, znači, bilo ko može da bude, okej? Neko će da zažali,
Znači, šta je uradio? Da, neko će da shvati da je doneo pogrešnu odluku. Aha, devet pehara imamo ovde. A vama će biti mnogo drago kad se ta osoba bude javila, pojavila. Kad vam bude prišla, kogoda je ta osoba, čeka koja je neko iz familije, bilo ko može bude, ko što sam već i rekla. Mnogo će vam biti drago. Imamo ovde vagu, isto tako, riba, rak, škorpija. Znači, da, kao da vam je ovo mnogo bitno, kao da vam je malo skrčkala ta osoba ego, pošto nije izabrala vas. Neko je, znači, izabrao nekoga drugoga. Kao da ste vi izvisili, znači, ovde, u nekom pogledu. I to vam je, mnogo vam je to teško palo. I mnogo će vam biti drago. Znači, kada ta osoba se bude javila, pojavila. I kada bude htela novu šansu. Sad, da li ćete vi da prihvatite tu novu šansu te osobe ili ne, uopšte nema veze. Ali, bit će vam mnogo drago, znači, pošto kao da ste počeli da sumnjate u svoju vrednost, da nešto ne zaslužujete, da niste dovoljno dobri za nešto ili za nekoga. Jao, ajmo, pet pehara. Bome, ova osoba mnogo je bila nekorektna prema vama, vrlo moguće. Znači, kao da mnogo, isto tako, sada ovdje ima problem sa spavanjem, pošto mnogo se kaje. Šta je rekla, šta je uradila, šta nije uradila, za svoje neke izbore, mnogo se kaje. I ova osoba kao da si misli da li je ovo nemoguća misija da mi lav oprosti, znači ili uvek mogu biti uloge zamenjene, možda je lav se ovo nekom uradio. Da li je nemoguća misija, znači da ova osoba obnovi kontakt sa mnom, da mi da novu šansu? To vi znate. Ova osoba bukvalno ne može da spava. Da znate, mnogo ih je strah da vam uopšte priđe. Da se suoči sa vama, pošto zna da je sve zeznula. Aha, kralj pehara imamo ovdje, riba, rak, škorpija. Imamo ovdje četiri štapa. Da li ovdje neko i... Za neka od vas, da li ovdje neko izabrao drugu osobu? A ne vas. Vi ako ste u braku, da li je neko imao paralelnu vezu, znači pa napustio brak zbog druge osobe, ili ako imate posla sa nekom osobom koja je zauzeta ili u braku, pa su rešili da ostanu sa tom osobom, a ne sa vama. Znači, ili da slušaju nekoga iz familije, neko ovdje jeste izabrao da sluša nekoga drugoga, da ostane sa drugom osobom, a ne vas. Neko nije izabrao vas, što god to znači. Ili na poslu, ako je neko dobio bolje radno mjesto od drugi, a ne vi. Znači, ako vam je neko dao otkaz, znači ta osoba će opet da se javi, pojavi, definitivno, pošto će da zažali što vam je dala otkaz, definitivno, ali vi ovdje niste bili izabrani, kogod. Šta god da je ovo, znači, ova situacija ili osoba za vas, i mnogo vam je to teško palo. Da znate, mislim, vi to, evo, tri mačeve, da, treća energija. Ovdje je neko drugi izabran, šta god to za vas značilo. I sad se ta osoba mnogo kaje što je izabrala tu drugu osobu ili situaciju, a ne vas. I dobro zna da laf, znači, nije tek tako, da će biti mnogo teško. I da jeste nemoguća misija, možda stvarno, da vi uopšte više želite to. Jao, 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 da li imamo ovdje blizanačke plame za nekad vas? Pravda, ako ste vi slobodni, ako je ta osoba slobodna, ovdje je neko bio u braku pre, neko je razveden, znači ima problem sa poverenjem. Pa neko se uplašio, možda čak neko samo nestao, znači neko se baš uplašio, vi ili oni, kogod je nestao, što je imao mnogo loše iskustvo, znači sa nekom osobom pre, mnogo se kaje i ta će osoba htjeti pomirenje. Što ćete vi htjeti, to je na vama. Ovdje imat ćete šansu da nešto obnovite. Definitivno, znači, na vama je da li hoćete ili nećete. Ili će vam biti dovoljno samo da vidite, ono da vam bude ego nahranjeno, ono znate. Pošto kao da ste počeli da sumnjate u svoju vrednost, u sebe. Tako ste se osjećali, zašto ja nisam izabrana? Zašto si izabrao tu drugu osobu? Znači, zašto? O čemu god da se ovdje radilo? Kraljica mača imamo ovdje, jao. Ajmo da vidimo pravdu. Ljuti ste, mnogo, povređeni.
Mnogo, kao da vam je ponos ovdje povređen. Pa kako si mogao, znači, kako si mogla? Imamo ovdje pustinjak, pokrivamo ovdje pravdu. Šta imamo još ovdje? 9 štapa. Šta imamo još ovdje? I, imamo ovdje i strelaca, možda imate posla sa strelcem. Imamo ovdje devicu, strelac, ovan lav, vaga. I šta imamo ovdje? Sunce. Da, da. A to ste mi vi. Znači, dolazi ovdje veliki raz... Ja vam kažem, ova osoba dolazi podvijeno krepa. Znači, kogod je ta osoba za vas, htjeti će da popravi, ispravi situaciju. Shvatit će da je ova osoba pogrešila. Mnogo, mnogo se kaje, već sad, već zna da je pogrešila. I želi ta osoba da, znači, da im date novu šansu, da ovo popravi, da se pomiri sa vama. Vi znate da li ova osoba zaslužuje da bude u vašem životu ili ne? Da, znate. Znači, već vi znate sada. 9 pehara. Možda imate čak posla sa drugim lavom. 3 štapa. Vi ovdje nešto planirate. Kraljica pehara. Vrlo moguće neko putovanje. Kratko putovanje sa nekom drugaricom ili slično. Za vikend ili slično. 7 novčića imamo ovdje. Što imamo još ovdje? Aha, da, vrlo moguće neko da vas drugarica nagovori. Ajmo da putujemo za vikend. Ajmo barem jednu noć negdje da prespavamo. Ajmo, znači, barem ono 2 noći za vikend. Neko kratko putovanje. Vrlo, vrlo moguće. Znači, za neke od vas. Ali evo, stiže dobre vesti ovdje. Da znate, vi znate koja je ta dobra vijest. Sve sam već rekla da se ovdje ne ponavljam. A vi ovo čekate. Vi čekate. Znači, pošto kao da znate da imate neraščićena posla, kao da vam je potrebno, znači, tačka na i, da ponovo dobijete, pošto mnogo vam je ova osoba znači uzdrmala samopouzdanje, pošto nije izabrala vas. I da li to čekate da dobijete, znači potvrdu da vas ta osoba da je pogrešila, ili želite znači da obnovite tu vezu, prijateljstvo, posao, saradnju, znači kako god da jeste, to je na vama. Ali to mi kao da čekate, to mi je mnogo, to vas mnogo muči, kopka. Znači, zašto ne ja? Upravo tako, zašto ne ja? Dobit ćete odgovor. Jao, kakvo čitanje. I mnogo će da vam se svidi odgovor. Aha, imamo ovdje. Kao da nešto manifestirate, kao da znači, kao da trebat ćete neku odluku da donesete, isto tako, šta uopće želite, evo, u vezi ove cele situacije ili možda i nešto drugo. Vodite računa što, ajmo, vama se neka nova vrata otvaraju, ili ta vrata konačno da vam se otvore, znači, ili neka nova, evo, upravo ovo sam ja htjela da kažem, ili će ovdje biti neke, da vam se neka nova vrata otvore, nova energija, novi posao, o čemu god da se ovdje radilo, nova osoba, o čemu god da se ovdje radilo, ili novi početak, znači da konačno ta vrata koja su bila zatvorena, da se konačno otvore, to vi znate. I šta imamo još ovdje? Aha, ako ste imali problem sa zdravljem vi ili neka osoba, ta osoba ili neko drugi, znači nekome će da se zdravlje konačno popravi. Ajmo da vidimo posao, novac, karijera. O majko mila. Šta je ovo? Ajde, šta ću sad s vama? Ajoj, a dobro, ajde, ovo su samo kratke, pa ću da pročitam koliko ih je ispalo. Magnet ste za novac, duše moje. Aha, toksično okruženje na poslu, da li su to kolege ljubomorni na vas, da li su to saradnici ljubomorni na vas, neko ovdje je ljubomoran. Ili šef, ne možete očima da ga vidite, znači definitivno postoji nešto toksično ovdje. Vrlo moguće da ćete da potpišete neki ugovor, znači na poslu ili nešto vezano za novac. Ako je to vaš slučaj, molim vas, retrogradni Merkur situaciju imamo do 28. augusta. Sve dobro proverite, pročitajte šta potpisujete, tražite neka vam pravnik, odvjetnik pročita ako nešto vam nije jasno. Nemojte da ono brzopleto nešto impulsivno potpisujete, nemate blage veze šta, da se ne bi zeznuli. Sve dobro pročitajte, pogotovo sitna slova. Kada vam bude sve jasno, onda potpisujte, ok? Evo, znači, kao da anđeli vas usmeravaju. Kojim pravcem, znači, koja odluka najbolja za vas? Obratite pažnju na anđelske brojeve, na osjećaj u stomaku, na snove. Isto tako, što ovdje,
fake it till you make it imamo ovdje. Pretvaraj se da si već uspeo, dok nisi uspeo. Znači stav, pozitivni stav, gdje vam je pozitivni stav? Isto tako, kao da vas neko koristi za novac, ili vam neko duguje novac, neko nije baš igrao fair play kada je novac u pitanju. Nije najbolja situacija da mi kupujete skupe stvari sada ili da prodajete skupe stvari, pošto je retrogradni Merkur. Malo sačekajte, ako baš ne možete, sve dobro proverite. Nemojte tek tako, ovo je lepa boja, pa ću sada kupim. Aha, bit će onda lepa boja, znači, polako, nije dobro sad, znači ništa. Sve sam već rekla kad sam radila retrogradni Merkur čitanje, šta jeste dobro da se kupuje ili ne, osim ako imate retrogradni Merkur u natalu. Onda je za vas sve kontra, ok? Ajmo ove naše, šta kažu naše, kako se ova vaša osoba osjeća kad ste vi u pitanju upravo sada u ovom trenutku. Uradit ću sve za tebe. Luda, lud sam za tobom. Eto. Da li vam je to potrebno da čujete? Znači, aha, o da, stalo mi je do tebe i to mnogo, ali nisam sigurna u tebe, da li i ti osjećaš isto. Zato glumim gospodina, uzdržanog gospođu, uzdržanu. Eto, vi sad znate kako ovo rezonuje sa vašom situacijom. Ajmo da vidimo, pošto sam i za strelčeve, pa moram i za vas, da budem fair. Share, daily. Znači, share each other's feelings and experiences to enhance relationships imamo ovdje. Znači, ovdje, šta je ovdje savjet? Da budete, da se otvorite, da ne držite sve u sebi, da pričate, da podelite osjećanja. Dobit ćete ovdje priliku da raščistite sa ovom osobom. Ako vi želite da se pomirite, znači, ako želite novi početak, dobit ćete šansu za to. A znači, ako zauvek kraj, vama dolazi ovdje nova osoba uskoro, da kažem. Možda ste već upoznali nedavno novu osobu, otvorite se. Nemojte sad da kažnjavate novu osobu zbog starog idiota nekog što vas je tamo povredio, ok? Hvala Bogu, znači ima i dalje dobrih ljudi, tako da otvorite se. Vi sad znate kako ovo rezonuje sa vašom. Evo, let go, upravo tako, pusti prošlost u prošlosti, znači daj šansu ljubavi, ok? Ajmo ovu kao konačnu. Ovdje vam piše, znači, pokušavaj da prihvatiš da život nije savršen, i da ostaneš pozitivan, da ljudi nisu savršeni, da život nije savršen, da prihvatiš to, znači svake situacije, i dobre i loše, i da ostaneš pozitivan ipak. Eto, retrogradni Merkur poruka. Wow, znači evo, nekome je mnogo stalo do vas, ili ako ovo dobro znate da nije slučaj, vama takva osoba, nagrada vam ovdje stiže. Neko, znači, kome stvarno će da bude stalo do vas, ok? Eto, vi sad znate kako ovo rezonuje sa vašom situacijom, ja se nadam da će ovo nekome da pomogne. Ja vam želim lijep dan, uživajte i naravno, nemojte da zaboravite, good vibes only, ljubim vas.